Gospodin Čelar, teško je ovakvim utakmicama, pogotovo na ovakvom terenu, govoriti šta je bilo dobro, šta je bilo loše, ali ono što ste vi hteli, pretpostavljam, to ste videli, još jedno saznanje više pred ono što sledi. Slažem se sa vama, pre svega je bio taj fizički aspekt bitan, danas su momci dobro istrčali utakmicu, pokušavali smo da radimo stvari koje radimo na treningu, nije to bilo sjajno i nismo uspevali u svakoj akciji, međutim videla se velika želja i dobar pristup i mogu da budem sa te strane zadovoljan. Prva je utakmica, dosta ima igrača koji prvi put igraju zajedno u ovom rasporedu, tako da stvarno ne mogu da budem nezadovoljan. Naravno, želeli smo da pobedimo i da pobeđujemo već od prve prijateljske utakmice. Međutim, Bože moj, to je danas bilo to i napravili smo presek i mogu da kažem da sam zadovoljan. Ja sam čuo jednu finu poruku vašu na polovremenu. Tražili ste od njih taj pobednički mentalitet, što je u stvari važno. E sad tome ću dodati to da momci su trčali, lopta išla bolje u prvom polovremenu, ali u ovakvim tehničkim uslovima niste mogli da tražite više. Više se trčalo i dobro se trčalo, ali nešto više od fudbala nismo mogli da vidimo. Pa dobro, da vam kažem... U prvom i nešto jasno. Imali smo opciju da biramo drugi teren koji je malo zeleniji, ali koji je dosta klizav i izabrali smo da rizikujemo manje. I mekanije, da. Tako je, mekanije išla bi vjerojatno brže lopta. Međutim, ne želim da imam izgovore, od mene nikad nećete čuti ni komentar suđenja, ni igrača koji nisu trenutno tu. Imali smo danas jedini izostanak Uroša Mirkovića koji je pre dva dana imao lakše istegnuće, koji je uticajan igrač naš i bitan za ovu ekipu. Videli ste da je ekipa u odnosu na one ekipe koje su izlazile jesenas na teren, da je izmešana i da smo svima hteli u ovoj prvoj utakmici da damo priliku da se pokažu. Za mene nema kvalitetnijih i manje kvalitetnih, svi imaju priliku da se pokažu. Biće vremena za sve. Tako je, ali vrlo brzo prelazimo na drugi nivo, to je 60-30 minuta, kad bi već trebalo se kristališe prva ekipa, ona koja će izaći prvo kolo od svih igrača koji su u trenažnom procesu. Jedino baš Mirković nema pravo da igra zbog drugog žutog u utakmici protiv Dobanovaca. Svi drugi su u kombinaciji i kažem, eto, mislim da će svakom sledećom utakmicom biti sve bolje. Koliko igrača vodite tamo i rekao ste 4 utakmice se planirali, koliko dana ćete biti, da li se znaju neki rivali? Pa mi imamo... Ajde, ja vrlo brzo zaboravim te rivale. Dobro, ostavimo to, koliko utakmice? Čira zna, pošto je on u kontaktu sa ljudima iz Bugarske, odradit ćemo 3 utakmice, 12 dana, odustali smo od 4. utakmice, ali nije bio adekvatan protivnik, pa ćemo se nekoliko dana vratiti ranije nego što je predviđeno, znači nećemo 15. nego 13. Biće otprilike 10 dana tamo i onda ćemo odigrati ovde utakmicu u ovom dan dva kada se vratite. Tako je. I koliko utakmica do... Ukupno 7. Znači sa ovom današnjom odigraćemo 3 u Bugarskoj po povratku tu u subotu. Mislim da je zakazana danas sa trećeligašem. Nisam siguran oko imena. I onda radimo za rezervnu ekipu, ono koja se neće izboriti da počne prvenstvo u sredu protiv Dubočice i subota generalka 22. protiv Jagodine. Ovde. Tamo ili ovde kako? Ovde kod nas. Ovde. Kod nas. Sve utakmice će biti kod nas. Srećan put. Hvala puno.